Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj određeni integral. Rešavat ćemo ga metodom smene promenljive. Gore imamo ovaj logaritam i možemo čak i ovaj ceo gornji deo da uzmemo pored tog logaritma pa da stavimo da je to neko novo slovo, recimo slovo t. Ovu jedinicu smo uključili jer kad tražimo izvod od jedinice bit će jednako nuli, tako da možemo i nju da uključimo. Izvod od ln x minus 1 će biti 1 kroz x minus 1 i puta izvod od x minus 1 pa dx, to treba bude jednako dt. A mi znamo da izvod od x minus 1 zapravo jednak jedinici, tako da to i nema potreba se piše, bukvalno imat ćemo samo da je dx kroz x minus 1 jednako dt. I sad kad radimo određene integrali, kada uvedemo smenu, također će se menjati i granice. Ovo će biti donja granica po promenljivoj x, a kakva će nam biti donja granica po promenljivoj t. Znači, uzimamo ovde u ovom izrazu gde smo stavljali čemu je jednako t, umesto x-a pišemo e plus 1, znači imat ćemo ln od e plus 1 minus 1 i to će dalje biti jednako 1 plus, ovde se ponište plus 1 i minus 1, imamo da će to biti 1 plus ln e, odnosno 1 plus ln od e 1, to će biti jednako 2. Dakle, kada izvršimo tu smenu, donja granica će nam biti 2, a da vidimo za gornju granicu opet zamenjujemo, bit će 1 plus ln, a u zagradi umjesto x pišemo e na kvadrat plus 1 i minus 1 prepišemo, znači to će biti jednako 1 plus ln od, ponište se plus jedinica minus jedinica, to bude ln od e na kvadrat, mada ovu dvojku možemo da izbacimo ovako ispred ln-a, pa će to biti 1 plus 2 ln-a od e, a mi znamo da je ln od e 1, dakle to će biti jednako 1 plus 2 puta 1, to će biti jednako 1 plus 2, odnosno 3, dakle gornja granica će nam biti 3 našeg integrala. Rekli smo da ovaj ceo gornji deo menjamo sa slovom t, dakle gore će biti t, a imamo ovo dx kroz x minus 1, to će nama zapravo biti dt, znači bukvalno je to integral od t dt, odnosno to će dalje biti jednako integralu, ajde možemo i da rešimo ovaj integral, integral od t je zapravo t na kvadrat sa 2 u granicama od 2 do 3, odnosno to će dalje biti jednako, sada prvo zamenjujemo umjesto t gornju granicu, dakle to će biti 3 na kvadrat sa 2, minus pa zamenjujemo donju granicu, dakle umjesto t pišemo 2, to će biti 2 na kvadrat kroz 2, to je dalje jednako, 3 na kvadrat je 9, pa kroz 2 minus 2 na kvadrat je 4 kroz 2, dakle to će biti 5 polovine, ili ako hoćete možete napišete u decimalnom obliku kao 2,5 i to je rešenje ovog našeg određenog integrala. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!